U raspravi o rebalansu finansijskog plana za 2017. godinu mesne zajednice Stara Pazova odbornik Srđo Komazec imao je primetbu da u dostavljenom materijalu nema detalja i obrazloženja rebalansa. Od predsednika Skupštine opštine Gorana Jovića dobili smo odgovor da su u pitanju tehnički rebalansi. S obzirom da se usklađuju neki konti koji moraju da bi moglo da funkcionišu te ustanove, odnosno organizacije. Tako da onaj pravi rebalans Skupštine opštine koji uvek bude na jesen, onda on izreguliše na pravi način i inicira rebalanse i u mesnim zajednicama i u ustanovama i u preduzećima. Odluka je većinom glasova usvojena kao i odluke o rebalansu finansijskih planova drugih institucija i ustanova čiji je osnivač Skupština opštine. Kod tačke dnevnog reda analiza morbiditeta za 2016. godinu na teritoriji opštine Stara Pazova sa kompletnom analizom za period od 2006. do 2016. odbornik Slobodan Ilić je postavio pitanje zašto pored statističkih podataka odbornicima nisu dostavljeni i zaključci stručnjaka zašto je većina bolesti u znatnom porastu. Direktor Pazovačkog doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović objasnio da Dom zdravlja nije kvalifikovan za takve analize i da ih sprovodi Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica i skrenuo pažnju na još jedan gorući problem. Možda mi ovde na ovom nivou u primarnoj zdravstvenoj zaštiti treba da se usredsredimo na to da li mi imamo dovoljno adekvatno kadra u smislu lekara, zdravstvenih radnika i tako dalje, da ovaj porast oboljenja ispratimo. Za sada imamo, ali imamo i situacije koje nas nisu nažalost mimo išle i ja moram da vas izvestim evo ovog trenutka da se u Domu zdravlja dešava jedna situacija da će nam neki lekari otići što u inostranstvo, što u neke privatne zdravstvene ustanove na teritoriji grada Beograda. Analizu morbiditeta odbornici su većinom glasova usvojili, a bez rasprave odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnih preduzeća Opštinska snabena agencija, urbanizam i vodovod i kanalizacija, izmena i dopuna statuta vodovoda i rešenje o izboru članova Saveta za međunacionalne odnose u opštini Stara Pazova. Jedno od odborničkih pitanja koje je postavio Slobodan Ilić ticalo se projekta izgradnje brze pruge i nadvožnjaka u Staroj Pazovi kojim se predviđa rušenje nekoliko kuća u delu mesta kod železničke stanice, o čemu nema konkretnih informacija i zatražio da se građani informišu o tome od strane opštine. Predsednik Skupštine opštine je u izjavi za našu televiziju najavio da će uskoro biti više detalja o tome. Ja se nadam da ćemo veoma brzo imati od Železnica Srbije i od ministarstva informaciju koju ćemo moći ne samo da iznesemo ovde odbornicima Skupštine opštine Stara Pazova, nego i svim građanima. Odbornici su također postavili pitanja iz komunalnih tema, pre svega kada je u pitanju izgradnja kanalizacione mreže i ulična rasveta.